A šta je to? To ti izgleda, biciklo nije dobro. Ovo mi je od stare garde, da. Od koje? Od stare Nemačke, je bio Helmut Kohl još na vlasti. Čuješ? Ha? Pa kako ideš sa biciklom po ovom vremenu? Tem, ovo je sad najbolje vreme za biciklo. Utabano, sređeno, klasno. Bogu. Bogu. Šta radiš ti, kako si? Evo, slikavam ovuda. Hvala Bogu, ima li šta je da slikaš ovdje, ima šta da slikaš? Ima. Imaš, ovo je snijeg, ne zapamtim kako je palo. Ti ne pamtiš ovo? Ne pamtim više snijeg, pamtim ali nije zime mnogo, a snijeg ne pamtim. A ovo kao snijeg ovo još... Ovo kao ti ne pamtim, ja mislim slabo. Šta ima kod tebe? I hladno najgore što je hladno. Nije hladno, pogore smo tako mi Boga. Tebe nije sreba, ja bih helan kišao. A šta ti, navikao si, jel? Navikao, to je, mi svi kažemo navikli smo, da. Pa jes, ono, navikli smo pošto nas niko ne pomaže. Niko nas ne pomaže, niti hoće kad nas pomaže, kad treba je to radnik uopštine, beži od nas. Aha. I eto, tako Ramko. Pa, dobro. Novo nema ništa. Nema. Ti, gdje si bio po čaršima? Ja sam bio, evo ga. Kasni ga mi je stavio lance! Jesu došli oni paketi tamo za ono... Stavi lance, čoveče! Gdje ti je kaciga, kada će te... Ovo su državni, oni mogu da pričaju. Dobro. Reci. E, dobro,
Gale, pa aj. Aj sad, će si pošao? Odo ramo kući. E pa aj, aj na niže. Hoću. Evo pa ćemo se vidjeti ko Bog, daj se. Aj, aj okreni, din kako vozim. Hoću, ne možete neko dira, kaži mi. Aj. Da bude neko dira, kaži mi, čuo. Aj okreni. Odo, hoću lijevo ili desno? Tamo. Čuva se, ne možete te što zgazi. Sad napravim upa, ali. Gale! Ej, jezni! Se radi! Evo, tebe! Kako je stari? Miško, ti ne pamtiš ovo kak si? Hvala za moje vijeke, još. Da si ovo ko čistio? Božički sam bio mali, možda sam bio mali, pa se čemu uveliš. Ovo je gore na taj snijeg. Aha, gleda. Više snijega nego auto. Hvala, ali...